Najvažnija je ishrana da bude pravilna i dozirana. Znamo da smo u periodu slave. Slava koje su veoma, to je naš stari srpski običaj, da taj novembar i decembar svi nabacimo neku kilažu. Ljudi treba da paze šta jedu, koliko jedu, kako jedu. To je prva stvar. Druga stvar je da redovno uzimaju terapiju. To je veoma važno. I treća stvar je da imaju određenu fizičku aktivnost. Ta fizička aktivnost ne bi smela da se manifestuje u jutarnjim i večernjim časovima kad je velika hladnoća, već negde oko 12-1. I ja to primećujem kod naših sugrađana. Nekoliko puta sam subotom i nedeljom prolazio ili tvrđevom ili čairom. Vidim da oni šetaju i to je dobro. A takođe i za mlade ljude preporučujem da se uredno živi, umereno živi, a za one ljude koji vole malo da popiju, predložio bih malo da to u ovom periodu bude, jer metabolizam čoveka je u ovom periodu veoma nestabilan i može, kažem, nestabilan, jedna nemedicinska terminologija, ali može da izazove razne neprijatnosti kod ljudi i primećeno je da je posebno kod ljudi između 35. i 45. godine, baš u ovom periodu i koji se bave menadžerskim poslom, veliki broj, neverovatno, ali veliki broj infarkta.